Ja bih da se ti predstaviš generalno godina proizvodnje, mesto gde si proizveden, itd. itd. 76. Valjevo, ime i prezime Davorin Matić. Filipe, ja bih zamolio gosta da se predstavi ko je, šta je, odakle, kako je zapao u situaciju, šta radi ovde i koliko imaš kila. 95, brate, 180 istok i zovem se Davorin. Slušaj, Davore, molim te, objasni publici šta ti hoćeš od njega. Šta ti tražiš ovde, tišina? Šta ti... Eto, čuli ste našeg Davorina, iako se nije proslavio, ponovio bi celo iskustvo, a vi se obavezno... Ja zovem se Davorin, bio sam tamo gde niko nije smeo. Zovem se Davorin, praštao sam sve i svima i nikog nisam kleo. Preživeo sam ulicu i zavisnost 90-te i ratove i overe i upucavanje. Iako pamtim svo bogatstvo 80-ih, većina od tada je puko preživljavanje. Moje ime je Davorin i ja sam Srbin čovek. Nemam nameru da živim dovek, niti sam najbolji, niti